Ono što smo do sada naučili iz delovanja Aleksandra Vučića jeste da svaka njegova ludorija ima u suštini za cilj da prikrije neku političku svinjariju koju u tom momentu čini. Tako da i ova najnovija ludost koja traje već nekoliko dana o tome kako hoće da ga ubiju i kako se zna tačan datum atentata na njega, to je prva polovina februara, ne služi ničemu drugome nego da prikrije dve ogromne svinjarije koje u ovom momentu vrši Aleksandar Vučić, a i da pripremi treću, možda i ponajveću, koju sprema da izvrši tako iza očiju javnosti, iza leđa narodu, kako se ne bismo svi, da kažem, suprotstavili tim svinjarijama koje radi. Ovo vezano za ubistvo, pogotovo da atentatori dobijaju logističku podršku od Velike Britanije i od Mila Đukanovića, služi da prikrije sledeće dve svinjarije koje je Aleksandar Vučić uradio. Prva je to što direktno podržava da se na vlast u Crnoj Gori vrati upravo Milo Đukanović. Iako smo do sada imali indicije toga, a on to vešto prikrivao, nakon poslednjih izjava ovog Jokovića iz Socijalističke narodne partije, koji tamo treba da bude jedan od čelnih ljudi te buduće vlasti, kao neka vrsta polusrbina, jel te, da se vlasti ne dosete, koji je rekao da eksplicitno na sastanku svog predsjedništva da ima podršku iz Srbije za smenu vlade Krivokapića i da će dobiti podršku Srpske pravoslavne crkve za smenu Krivokapića, to samo je onda jasno pokazuje da Aleksandar Vučić radi ono što je radio od prvog dana kada se napravila ova, da je tako nazovemo, vlada Mitropolita Amfilohija u Crnoj Gori, vlada pobede 30. avgusta 2020. godine. Dakle, Aleksandar Vučić je od prvog dana rušio tu vladu, Aleksandar Vučić od prvog dana nije pružio bratsku ruku Zdravku Krivokapiću i toj vladi, i Aleksandar Vučić sada po zadatku stranaca koje je dobio kao delivery boy, dakle on vam je kao ove kad pozovete Glovo da vam donesu picu, tako njega pozovu i kažu slušaj sad moraš da uništiš srpski interes u Crnoj Gori, on kaže evo nikakav problem, samo me ne dirajte, samo me ne rušite slasti, samo mi ne stavljajte brata i kumove na crnu listu, daću sve živo, pobiću sve Srbe ako treba, samo me nemojte dirati sa vlasti, oni kažu evo kad si već takav, kad nikad takvog izdajnika nismo videli nigde na svetu, evo sruši sada vlast u Crnoj Gori i evo Vučić ruši vlast u Crnoj Gori, ali da bi to prikrio, onda u tabloidima tvrdi kako Milo Đukanović hoće da ga ubije i kako tamo u nekakim razgovorima Milo Đukanović javno priča o tome kako ubice dolaze iz Republike Srpske, kako gde su postavljene i sve to čuje kao naša služba i onda prenose ovde u tabloidima. Pa morate biti kreten da biste pomislili da je takav neka priča iole moguća. Dakle, da sad Milo Đukanović planira javno ubistvo Aleksandra Vučića. I to preko Radoja Zvicera, koji je ovde bio pod zaštitom svih ovih godina unazad, a ja tvrdim bio i član Srpske napredne stranke i skupljao im glasove, pošto su i svi drugi kriminalci skupljali glasove. I u ovom momentu svi kriminalci u Srbiji skupljaju glasove za Vučića. U ovom momentu, dok ja ovo pričam, oni skupljaju glasove i tuku ljude po Srbiji da bi glasali za Aleksandra Vučića, pa tako i ljudi Radoja Zvicera u Srbiji u pauzi spremanja atentata na Vučića skupljaju sigurne glasove za njega. Da malo banalizujem situaciju, ali verujte mi da je to potpuna istina. Dakle, da bi se prikrilo da Vučić vraća Mila Đukanovića na vlast, direktnom podrškom obaranju vlade Zdravka Krivokapića, Vučić u svojim tabloidima i preko svojih glasnogovornika priča kako Milo hoće da ga ubije. To je jedna svinjarija. Druga svinjarija, ministar odbrane ove zemlje, Nebojša Stefanović, onaj isti koji je od strane Vučića i njegovih optuživan godinu dana kako hoće da ubije Aleksandra Vučića, ali u onoj prethodnoj epizodi ubijanja Vučića, sada više Stefanović nije u ulozi šefa ubica i tih atentatora lažnih, sad je on u drugoj ulozi. Trenutno je u poseti Velikoj Britaniji, Ministarstvu odbrane Velike Britanije, gde je dočekan sa najvišim počastima. Zašto je ovo bitno? U ovom momentu Velika Britanija je predvodnik anti-ruske koalicije u Evropi. U ovom momentu Velika Britanija je predvodnik naoružavanja Ukrajine. U ovom momentu Velika Britanija je predvodnik pravljenja grupacije koja treba da
ratuje preko Ukrajine sa Rusijom. Kao i u slučaju Srbije, nekada do poslednjeg Ukrajinca će se Velika Britanija boriti sa Rusijom. U ovom momentu odlaziti u Veliku Britaniju i pregovarati sa njima na najvišem nivou, tamo bivati dočekivan na najvišem nivou, znači da vi sa njima imate dubinsku i duboku saradnju. Jer simbolički gledano ovo se na tome pokazuje. Vi ste mogli da ne odete, da odgodite posetu na par meseci, da kažete idu izbori, tehnička vlada i ostalo, i da time kupite vreme da u ovom momentu ne odlazite i ne pregovarate sa Ministarstvom odbrane Velike Britanije, zato što, opet ponavljam, Velika Britanija čini okosnicu antiruske koalicije u Evropi. Ne, vi ste morali očigledno zbog dugova koje imate prema Velikoj Britaniji, dakle vlast Aleksandra Vučića, i on je morao da pošalje svog čoveka, Nebojšu Stefanovića, da bi tamo verovato dogovarali na koji način će Srbija da potpomogne tu koaliciju koju predvodi Velika Britanija, a koja treba da pomogne Ukrajini da se bori sa Rusijom. Otuda nije slučajno što toliko ukrajinskih vojnih aviona godinama unazad sleće u Beograd i ovde donosi i odavde odnosi nekakvu vojnu opremu. Nije čudno ni što se dešava to da nam bivši predsednik Ukrajine ničim izazvano sleće u Beograd i da onaj, mislim, Porošenko, i da ovde ima nekakve sastanke. I generalno nimalo nije slučajno to što Srbija nije priznala da je Krim ruski i to što Srbija održava, odnosno Vučićev režim održava vrlo bliske odnose sa ukrajinskim rukovodstvom. Dakle, da bi ovu svinjariju prikrio, Aleksandar Vučić je pak pustio priču kako Velika Britanija stoji iza Mila koji hoće njega da ubije. I onda vi gledate, aha, Milo, pa nemoguće da Vučić ruši vlast Krivokapića da bi vratio Mila, i aha, nemoguće je kad gledate vesti u Srbiji i tabloide i izjave raznih ovih koje on dovodi na jutarnje programe po Srbiji, pa nemoguće je da on sarađuje s Velikom Britanijom, pa vidite da Velika Britanija hoće da ga ubije. I na taj način on prikriva suštinu svoje vlasti, a to je slugeranski odnos prema Zapadu, ispunjavanje svih antisrpskih zahteva koje Zapad ima, satiranje srpskog naroda do poslednjeg, po nalogu onih koji ga održavaju na vlasti. I to je sada postalo, mislim, to je već odavno više nego jasno. Ali sada vi vidite, kada se stvari ubrzavaju, kada stvari postaju složenije, kada stvari postaju opasnije, vi vidite sada kako se jedan režim, kao što je režim Aleksandra Vučića, ponaša. Slugeranski, izdajnički i tako da daju sve što mogu da bi opstali na vlasti. Ulaguju se Zapadu, jer znaju da im odatle preti opasnost, da bi mogli da nastave kao što su sada za vikend prvi kum Srbije i ovi njegovi saradnici sa Kosova, ovi naši navodni junaci koji brane srpski interes dole, oni ručaju na plovećem splavu po Savi, samo splav su platili 300.000 evra, kako bi mogli helikopterom da sleću i odleću i da bi mogli da uživaju ljudi u džakuziju i u svem onome što taj splav od 300.000 evra ima. Da bi zaštitio te svoje ljude, da bi zaštitio ove Millennium grupe, da bi zaštitio sve biznise tih ljudi, to je sopstvene biznise, Aleksandar Vučić je dakle spreman da izdaje svaki interes srpskog naroda. Ali to prikriva jednom besomučnom, bezočnom, medijskom agresijom nad narodom. On se bukvalno medijski iživljava nad narodom. On bukvalno vodi psihološko-propagandni rat protiv sopstvenog naroda. Dakle, ne postoji stvar. Pa zamislite vi koliko on ubija ovaj narod kada mu svaki dan priča da neko hoće ga ubije. A nikad niko nije poželao da ga ubije. Nikad i niko. Nema ni jednog dokaza, ni u jednoj evropskoj službi. Laže, ja ću reći narodski, kao pas. Kao najobičnija džukela laže da neko hoće da ga ubije. Neće niko da ga ubije. Zašto bi ga neko ubijao kada ispunjava apsolutno sve? Svakom kriminalcu se našao na putu, svakog kriminalca je oslobodio, svakom kriminalcu je dao maksimalno u Srbiji da radi šta hoće i Zapadu je dao da radi šta god hoće.
Bukvalno šta god hoće. I nema niko ko hoće da ga ubije. To je brutalna laž kojom se on izživljava nad stanovnicima Srbije, plaši narod time da bi mogao da sprovede ovo što vam kažem da sada radi. I treća i najveća izdaja koju on priprema, zašto mu takođe treba ovolika medijska priprema, jeste to što tera Dodika da prihvati Inckov zakon da smo genocidni i da se vrati u organe vlasti Bosne i Hercegovine i da ekspresno Bosnu i Hercegovinu uvede u NATO, zato što se to od njega traži. Republika Srpska mora da pristane da Bosna i Hercegovina uđe u NATO, jer se to traži. Vučić je dobio zadatak kao momak iz Glovo ili već ovih drugih, ovih za ispostavljanje ovih kada naručite sendvič, dobio je zadatak, moraš uvesti Bosnu u NATO, ne interesuje nas po koju cenu, i on sada to sprovodi. Da bi opet i tu svinjariju pokrio, mora da izmišlja da ga ubijaju, da ga kolju, da ga vešaju, da ne zna šta mu rade, da to narod onda ne bi pratio da on izdaje Rusiju, izdaje Republiku Srpsku, izdaje Crnu Goru. Prodaje srpski interes na svakom mogućem mestu u ovom svetu. Zato ljudi moramo da se podhitno iščupamo iz tog jednog bezočnog stanja u kome se nalazimo. Da se izvučemo iz jedne situacije u kojoj se jedan nakaradni režim iživljava na nama, a besomučno nas pljačka. Njegovi ljudi već raspolažu sa milijardama evra. Lete helikopterima po Srbiji, voze se splavovima, voze se Bentleyima, voze se najskupljim kolima. Kupili su već naše planine, reka, jezera. Sve je ta mafija zauzela. Ne budemo li se trgli? A ovo je negde posljednji moment. Neće nas biti. Nemojte verovati njegovim lažima. Ajde ljudi da se skoncentrišemo, nema puno vremena. On mora udarat sada da dobije u izbornom procesu. I to pre svega tako što nećemo pristati da on još jednom pokrade izbore, nego li što ćemo unapred imati pre svega pripremljene ljude koji će u izbornoj noći izaći da protestuju protiv izborne krađe, jer je više nego jasno da izborna krađa već krenula. I sa kupovinom penzionera sa 20.000 dinara, i sa podmićivanjem mladih ljudi sa 100 evra, pa još sa 100 evra posle izbora ako oni pobede. Dakle, mi moramo da budemo spremni da izvedemo ljude u izbornoj noći da se pobunimo, jer to je moment kada možemo da izvršimo onaj preko potrebni pritisak na jedan ovakav režim. On se samo boji blokada, barikada i ljudi na ulici. On je sakriven iza izbornih kutija, tu je on siguran. U tom mraku koji on sprovodi u izbornoj kampanji, tu je on siguran. Ali kada ima jasnu pretnju da ćemo mi izvesti ljude i da nećemo dozvoliti obmanu, da nećemo dozvoliti da on preko izbora legalizuje ovakvo stanje, on onda u tome neće znati šta da radi, i to će biti početak njegovog kraja. I na to se moramo svi zajedno skoncentrisati.